Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu. Danas snimam jedan prvi klip na mom kanalu. Na Croxu. Ovo je, ja mislim, Obfection. Jes, ovo je Obfection. Evo, vidite i sami. Čovjek me likovi prate, evo. Čekamo sekundu, oće pos. Samo malo smanjim pesmu. Tako, ko će pos? Hoće u klipu. Taman ima rajd za video. Evo, pozdrav za Lazar 007, Uki full. Ok. Znači, ja mislim da je htio još deiti YouTuber. Lazar, sad nisam tačno siguran. Ali snima. Da vidim šta ima. Evo ga. Znači, hajde vidimo šta on to ima za nas. Da vidim. OMG. Gde je to? Da vidim jel baš šta on tu. Vidi, stvarno ima. Tako da ja probam. Opa, pa tu je sve. Kako je da upalim ovaj to? Čuva nekako da upalim. Hoće da rasturamo rajd. Nek se tako. Ajmo da vidimo. Oh my god. Da vidimo, tu ima nešto. Ovdje je Bad Boys. Gdje je ovaj Lazar? Beži, beži! Da se ljudi pojača ovu muziku. Da pojačamo ovu muziku. Tako ljudi. Ovdje me čujete, sad ne znam. Evo, tu imam još TNT-a. Beži! Znači, ovdje je neči. Mi smo mi i ne poznajemo to. Tu treba jako više. Ovdje već imamo. Oh my god. Ja sam već pojačao. Oh my god, nećemo ovo nikad. Aha, evo ga. Ovdje već. Šta ima. Znači, opet ova muzika. Evo ovako. Vidi, sreću. Gdje je ovaj moj duš? Evo, pozdrav za It's Paju FTV. Ovdje već Bad Boys. Teško. Omoga. Ajdemo sad kod Lazara. Pozdrav, please. Jesam. Tako, ajdemo mi sada vidimo šta vam tu sad našao. Gdje je ovaj majmun? Tu da povećam. Opa.
OMG. Ne. Evo ga, mogu FCR. Nisam mut. O, evo ga, tu je opet. Ovdje ćemo. Pukni. OMG. Evo, dobro, našao je barem. Bešte sad svi. OMG. Ne. OMG. A tu je vada nečija baza. Ne znam ljudi što je. Tu je. Reći da pojedem jabuku. OMG. Ok. Je li ovaj živ? Jeste. Kopajete ovdje. Tu je lava. Sineza. Da. Što prošla je pesma. Evo ga opet. Bož. Izgleda da smo mi njega porušili tog Ivana. F koji? A da, treba je moderati. Opa. Čekaj da vidim. Izgleda da smo mi ovo porušili. Ja ću to da ga krećem pa šta bude. Znači možda se sad čujem glasno ili mi glas mutiram tako da nema veze. Evo neće smetati. Evo mi tu da kopamo. OMG. Evo ga, samo da neće bude. Je. Ja sam izmislio ovo. Znači trebat će, kako se zove, što? Znači trebat će ova epizoda duže, pošto ja to snimam, pa ja to zato. OMG kako radite. OMG, TP. Aha, TP. Idemo onda praviti bazu. Čije bre ovo? Dobro, ovo ću tu sve da stavim. Šta me kila? Ko me kila? Znači, ovako. Ali već imaju bazu. A da mi ja to lepo sredim. Pa ja bedrock imam. OMG, ne. Ali ovdje ne mogu da gradim. Ne mogu ovdje ništa. You can hurt. Spava. Set home. Kuće je poslovno. Spava. Aj vidimo se. Moram da jedem. Ok. Kosme, PvP. A beži bro. A da, sad Kosme PvP zato što jedem Afrikus. Da, nek jede on. Oni su već napravili bazu. Tako da meni preostaje da ja napravim. Ja sam TNT, sve što kažem video ovo skrati, ne prikaži. Ok, šta jedeš? Ok, skrati ću. Yeah. Znači,
Dobio sam ban bez razloga na Skype, znači evo, Timothy Petrova. Dobio sam unban, ban sam dobio i ne daju mi unban. Ne znam zašto. A da, nema veze, da se da radi. Effectivity. Znači opet naša pesma. Kažu, ajde. Kažu. Ne znam sve šta da pričam. Evo, slušajte vi muziku. Aj. Kažu. Ovo je glupo pesma, nema veze. Ovo je bolje. Home. What? Oh my god. Znači, first show. Malo, vidi koliko nas je enemies, youtuber, zastruje Teja. Malo jače. Pa evo ih tu. Okej, da ja uzmem. Ne mogu da uzmem svoj čest. Ne mogu da uzmem, dajte mi. Ne mogu da ih killam čovječe. Čekaj, mogu spavati. Ovo bežim ja. Ne mogu ništa. Bežim ja spavam. Tako. I ne znam više šta da radim. Znači dosadno je. Ne znam više šta da radim. Znači dosadno je. Predosadno je. Dosadno je. To. Ja. Dobro, ovo dobio. Ne. Evo, pošto izgleda ovaj Vin prejaki, sorry ako te kako zove. Ali izgleda ne znam šta sam me uopšte pitao. A da, eto poziv za Vin prejaki. Ne znam se kako se zove, ali da. Nema veze. Ne. Nenad Rade. Evo da... Znači, ako hoćete više epizoda na ovom Factionu, subscribe se na kanal i to bi bilo to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!